Gang, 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 dein Standard RW. Motherfucker, ne mogu, te moj na vreme. Ovi dušmani, ti nešto se protivaju. Svi ti dušmani, neku manu imaju. Je, misle da re, brate, snimaju. Stvari se poliraju, nisu, brate, na kupi. Nikad te vraseli, da su, brate, videli. Što su teba evri, da su teba bili oni celi ili nisu. Da li su bili blizu, kad se lajalo, kad se trčalo. Nije se, brate, stajalo, bušne su mi patike. Ali nema veze, kupit ćemo nove najkate, novog buksa. Kada tebra pljuska, keš, kada stidre, brate, leš. Misliš da si tebra fresh, a u stvari ti si samo najobično mnogo. Zato tebra dođe, mi si išao mnogo. Tuda te mi prošli smo, ti nikad nećeš. Nećeš teti, brate, a i brate, ne smeš. To je krajska priča prava, tu su pa drugara. I za ostale me zavore kara. Moj ne smaraš, moj ne bratan. Zato, brate, proći ćeš ko asfalt. Kada teba izbušite moj drugar teški, vidjet ćeš da brate, onda morat ćeš da bežiš. Dvog 37 i petica, zvoni mi telefon od nepoznatog lica. Nije nepoznati, već je brat Imriš Koplovski. Kaže brate moj, gde si brate prošli, ja pojavljam ti se sada, ja sad sam matre. Ne mogu da stanem brate, evo Rajko. 22, my check, slobodno pričaj, ajde bre, slobodno ga preči ti, brate, slušam te sad ja, znači mnogo ne mogu da stanem jer, brate, da. Evo, evo, stiže ga, stiže, stiže ga, stiže, evo sada, evo, evo, stavljen sada, stiže brojka, čekaj samo da uđem, evo, brate, odma, čekaj sada, Žiko, broj, tebi, teba, teba. Žeca, brate, je vredna, 067, 067, pišite, bra, moj ne da si lenja buba. Evo, 37, 1, 3, 2, 2, fula, znači, brate, da je, brate, fula. Evo, šalje, evo, šaljem, evo, šaljem, evo, šaljem, prekiniti, ajde, jer se, brate, brne matre, ajde, brate, čao, brate, čao, stiže, brate, nova matra, a mi nije šao. Svaki seksu, zima, dobro, kjera, brate, baš je on fin tebra, kaže, da se zove Magdalena, znači da on je kubavenja, gde si tebra, idoka, gde si tebra, evo meni zloka, gde si tebra, iz naselja sam došao, gde si tebra, znam da pa sam puno prošao, ti moja se. Evo brate, za koliko ti treba 500 evra? Za 500 evra, tebra, kaže sada stiže nova. Evo da za 15 minuta. Za 15 minuta stiže novi komad. Znači brate moj da je sada putaj orma. Znaš da pravi stanje brate kao Albert Hoffman. Znaš da brate sam na lekovima kao comad. Jer sam puno prošao, jer se puno prošlo. Jer sam brate moj od tamde brate došao. Evo Magdalena zaspala je brate. 15 minuta čekam je da stane. Dobre. To je to, svaki. Evo vidi. Ajde, pa što mu se kruzi.